Meni se čini da su oni napravili jednu svoju izložbu koju su mogli da naprave recimo u Italiji ili bilo gde, i da je njima bilo zgodno da ovde to produciraju, jer ovde zapravo nema neka kopča sa našom sredinom. O bilo čemu da pričamo ove godine i ovo vreme pričamo i gledamo kroz neku prizmu pandemije. Tako da malo i ove sanjare i 58. oktobarski salon isto pokušavam da sagledam kroz pandemiju. Međutim, mislim da to baš i nije neophodno, zato što sami kustosi kažu da oni, pošto je Bijenale bilo pripremano za 2020. Znači počeli su pripreme pre nego što se i pojavila korona, oni kažu da oni zapravo i nisu mnogo promenili koncept. Da je tu možda 10 autora plus minus dodato, oduzeto, i to što je dodato i oduzeto i nema zapravo mnogo veze sa koronom. Što se tiče naslova Sanjari, meni je taj naslov, ajde da kažem, veoma uopšten i veoma retro. Zapravo on je veoma širok i tu može da se udene sve i svašta. Negde je zanimljiv taj odnos stvarnog i virtualnog koji oni istražuju kroz temu sanjara, međutim i to je neka priča koja se već dugo istražuje, koja je retro, tako da uopšten mi je naziv. Isto tako kao što je bio i naziv Kakofonija, koja je bio pre 3 godine, što su bračni par Kvaran postavili, to je isto naslov u koji može sve da se udene. Što se tiče samog koncepta, takođe bračni par Ilarija Marota i Andrea Bačin, pre svega su ljudi izdavači, mislim da su ljudi štampane, ove pisane forme, pošto su osnivači i izdavači tog časopisa Kura, i mislim da je to njihovo primarno iskustvo i primarna orijentacija veoma vidljivo u ovoj koncepciji. Ja mislim da je ona prevagnula u odnosu na samu izložbenu postavku i mislim da o tome svedoči i sam katalog Sanjare. Mislim da je to štampano izdanje nekako vidim kao neki produkt koji je jasan, zaokružen, artikulisan i do kojima je njima možda bilo više stalo nego do same postavke. Druga stvar, ono što su Andrea i Ilarija rekli, to je da njihova koncepcija pre svega zasnovana na onim umetnicima koji se oni bave u sklopu svog bavljanja časopisa i te neke galerije koje je opet proširena priča tog časopisa. I u okviru toga oni se pre svega bave umetnicima, mlađim umetnicima koji su između 20 i 40 godina. To je taj uzorak koji je predstavljan i kod nas, i u tom smislu mislim da smo mi dobili neku vrstu Bijenala mladih. Recimo i to Beogradskoj Bijenali, ja mislim da je potpuno jedna stvar koja je retro, koja, jel zapravo cela ta ekspanzija Bijenala desila se tokom 90. godina, tokom 2000. godina u Evropi i u svetu, pravljene su to bijenalske mreže, sve je postalo isto, ljudi su putovali kao karavani od Bijenala do Bijenala. I to je na neki način jedan od tih odraza globalizacije koji zapravo ukida identitete. Ja mislim da je to nepotrebno, ta vrsta brandiranja, i da je zakasnela. Drugo, ja mislim da je potencijal naziva Oktobarski salon odličan. Jer Oktobar i kod nas i u svetu nekog može da vezuje za Oktobarsku revoluciju, za tu jednu levu priču, levu revolucionarnu priču, dok salon, s druge strane, vezan je za
Parijski salon koji je krajem 18. veka zapravo krenuo i bila je najveća manifestacija u zapadnom svetu posvećena umetnosti. Znači, taj spoj tog desnog i levog salona, s druge strane, mislim da je brend Jugoslavije i Srbije zapravo ta socijalističko nasleđe u svetu i mislim da bolje jedan oktobarski salon i može da komunicira i da ima autentičnost nego Beogradsko bijenale. Ogroman i ključni problem ne samo ovog oktobarskog salona, nego generalno oktobarskih salona, ovi koji se dešavaju u poslednjih godina, to je taj odnos između međunarodne scene i lokalne scene. Mislim da je čak u ovih prethodna dva izdanja bijenalnih taj odnos bio bolje rešen. Ovog puta dominiraju među tih 60 i ne znam koliko umetnika, dominiraju naravno i inostrani umetnici. Samo nekoliko je autora iz Srbije. Naime, oni su, bio je raspisan konkurs, na taj konkurs se javilo navodno 300 ljudi, od tih 300 autora oni su probrali, ne znam, dvoje ili troje, ostali su po pozivu. Nisam brojala, mislim da preko 5 naših autora tu nema. I mislim da to nije dobro, jel? Mislim da Oktobarski salon kao takav, kao to međunarodno izdanje, da on treba da uspostavi neku komunikaciju naše scene i međunarodne scene i da umetnici dođu u neki dijalog i da mi sami kao publika ostvarimo neki dijalog sa međunarodnom scenom i da vidimo gde su naši, gde su oni i tako dalje. A pritom mislim da je naša umetnička scena veoma kvalitetna. To smo videli pre svega, mogli da sagledamo na izložbi, pre neku godinu se desila povodom 10 godina nagrade Dimitrije Bašićević, gde kad se profiltriralo kroz taj konkurs to što mladi ljudi rade, tu zaista ima fenomenalnih stvari. Meni se čini da su oni napravili jednu svoju izložbu koju su mogli da naprave recimo u Italiji ili bilo gde, i da je njima bilo zgodno da ovde to produciraju, jer ovde zapravo nema neka kopča sa našim sredinom. Ja ne mislim da je dobar termin za oktobarski salon, nevezano za to da li se on zove oktobarski ili ne. Leto, toplo leto, teško je prohodna ta izložba kroz ovu vrućinu. Nije problem što ljudi nisu tu, ali opet za oktobarski salon je karakteristično da se organizuju vođenja, se organizuju grupe, da dolaze studenti. Toga sada sve nema i to će se odraziti i na broj publike, mislim. Kad pričamo o radovima koji su izloženi, ja moram da akcentujem jednu stvar o kojoj sam pričala kad sam gostovala u jednoj radijskoj emisiji. Dakle, rad kojim počinje postavka u Resavskoj ulici, to je rad Davida Horvica, Vratite nam naše zvezde. Na engleskom je to ispisano. I na neki način je Oktobarski salon, sama postavka označena tom zastavom koju je na ulazu. Dok nisam dobro prošla kroz katalog i to kroz različite segmente kataloga, ja nisam bila u mogućnosti da pročitam ni značenje, ni sadržaj tog rada. A mislim da i niko drugi ne može to da shvati iz samog rada. I mislim da ta vrsta skrivenih subliminalnih poruka da se nalaze još u nekim radovima i da zapravo to je, nema komunikaciju, to je autistično, to vodi umetnost i pojedinačne umetnike, a i koncepte u autističnosti, u nemogućnost komunikacije. Naime, ta priča je zanimljiva, jer je David Horvitz je zapravo napravio tu zastavu kao posvetu Petritu Halilaju, znači umetniku sa Kosova, koji reprezentuje najviše, jedan od nekoliko koji reprezentuje kosovsku umetnost u svetu. Halila je bio pozvan od strane ovih kustosa da učestvuje na Oktobarskom salonu, međutim, on je to odbio zbog toga što njegova, znači Kosovo gde on živi, Srbija ne priznaje kao državu. Dobro, i to je u redu, kao stav.
Međutim, Horvitz, znači umetnik koji živi u Kaliforniji i koji je njegov prijatelj, je rešio da na neki način posveti svoj rad Halilajovoj odluci. On je uzeo taj rad od ranije koji radi u Parizu i koji se tiče ekologije i svetlosnog zagađenja. Vratite nam naše zvezde se tiče tog svetlosnog zagađenja u Parizu, gde zapravo više ne mogu da se vide zvezde. On je to, znači, preinačio, dao je majici Halilaja koja živi na Kosovu, ona je izvezla te zvezdice i sve to, i onda je on to postavio i to je, znači, obeležilo ulaz na Oktobarski salon. Ja mislim da se takav rad ne tiče samo snova i sanjaranja i mislim da je tu jasan jedan politički iskaz. To je zanimljiv podatak da ima 40 novih produkcija, pošto to baš i nije mnogo vidljivo. Naročito je problem to što to nije vidljivo, na primjer, ovih naših nekoliko umetnika, pošto naši umetnici zaista imaju veoma svedene mogućnosti za produkciju. Mislim da kroz taj budžet koji je išao na salon i koji postoji, koji nije mali, da bi bilo jako dobro da je on pomogao produkciju, bar jednu produkciju nekih naših umetnika. Što se tiče ostalih radova, ne znam, meni je sve to prilično ujednačeno, nešto mi je manje zanimljivo, nešto mi je više zanimljivo. Zanimljivo mi je to da ove godine postavku karakteriše ta ozvučenje, zapravo zvuk. To su i sami kustosi hteli kroz rad Inverno Muto i kroz balulino pištenje, to je ptice koje su prožele na neki način i otvaranje na 25. maju Muzeju istorije Jugoslavije i ovde. Ta zvučna komponenta je nekako zapamtljiva. Međutim, ne postoji neki rad koji je baš ono, bar s moje tačke gledište, koji je wow ili po kome ću pamtiti ovaj Oktobarski salon.